Redovne saobraćajne kontrole u Nišu pokazuju da se građani pridržavaju propisa o obaveznoj upotrebi zimskih guma u periodu od 1. novembra do 1. aprila na svim putevima. Ukoliko ima snega, poledice ili leda, obavezne su zimske gume na sva četiri točka. S tim što dubina gazećeg sloja ne sme biti ispod 4 mm. Lanci za sneg na najmanje dva pogonska točka obavezne su kada se vozilo kreće van naselja, ali i na onim deonicama gde je saobraćenim znakom ili dopunskom tablom propisana njihova obavezna upotreba. Napomenuću takođe da za kretanje vozilima u naselju lanci za sneg nisu neophodni. Kazna za vozače koji nemaju zimsku opremu ili ne koriste na zakonom propisani način je 5.000 dinara, odnosno 2.500 dinara ukoliko se kazna reguliše u roku od 8 dana. Apelovao bih na sve učesnike u saobraćaju, s obzirom na činjenicu da nas očekuje pogoršanje vremenskih prilika, da budu oprezniji u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise, a sve u cilju njihove bezbednosti, bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju i naravno normalnog odvijenja saobraćaja u zimskim uslovima. Glišić dodaje da je dosadašnja praksa pokazala da građani uglavnom poštuju propise i da po ovom pitanju nije bilo većih problema.